Goran Petronjević, naš gost, advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ramuš Haradinaj preti, hapsimo sve Srbe koji ne budu hteli u vojsku Kosova. Premijer Lažne država najavio da će uvesti obavezni vojni rok i da će Srbi sa ceo Kosova biti regrutovani. Je li to moguće? Sve je moguće, kao što vidite. Srbija... Na ovom prostoru, na prostoru Balkana je sve moguće. Čekaj, rado Srbije ide u vojnike, ali kod Albanaca. Ovde nije obavezno slušanje vojnike. Vidite, ova teza koju je Ramuš Haradinaj sada pokušao da razradi kroz jednu provokaciju, rekao bih, jednu ozbiljnu provokaciju, to je jedan klasičan primer iskrivljene logike. To je anglosaksonska izmišljotina, a to koje otprilike znači sledeće. Kada jednu neistinu pretvorite u aksiom, u nešto što ne treba dokazivati, dakle, očiglednu neistinu pretvorite u nešto što ne treba dokazivati i na tome gradite sledeće pretpostavke, stavljate kao cigle u zidu, onda dobijate jednu takvu tvorevinu. Dakle, još se nije raščistilo oko toga da li će se vojska formirati, a on polazi od teze. Pošto smo već formirali vojsku, sad ćemo mobilisati sebe. Ali bilo je nekih nesporazuma i u jednom času je Hašim Tači rekao, izvinite, ja sam mislio da je američka ambasada za formiranje vojske Kosova, on je to prošle godine rekao, oni su protiv, Amerikanci su im pripretili, a onda evo posle godinu dana to je prošlo kroz parlament, govorilo se da nemoguće je da to prođe bez četiri srpska glasa, da to nije po ustavu, da to nije po rezoluciji 1244, da nije po raznim zakonskim okvirima, međutim, nekako je to prošlo, a najavljuje Haradinaj da će formiranje vojske, koja će biti zapravo dodatak na kosovske bezbedonosne snage, ono neće da se zove vojska, da će to biti 28. novembra ovog meseca. Sve ovo što ste rekli kao pravne pretpostavke za formiranje vojske na Kosovu je tačno. Rezolucija 1244 to zabranjuje izrečito. Njihov ustav zabranjuje. Njihov ustav zabranjuje izuzev određenih uslova koje moraju da se ispunjaju. Znači, moraju manjinske grupe da se slože. Prema tome, pravno oni ne mogu da formiraju vojsku. Ovo što oni rade, to je protivpravno. To je rušenje sobstvenog ustava. To je jedna vrsta državnog udara. To je jedna vrsta ustavnog udara. To samo govori koliko o njima pravo ništa ne znači. Oni hoće da postignu svoj cilj, imaju ozbiljnu podršku Vašingtona i to je ono o čemu govorimo već godinama, da Vašington igra ne duplu, nego troduplu igru na ovom prostoru i to se sada može videti iz ovog slučaja i sa pregovorima i sa vojskom. Jedno javno govore, a drugo tajne signale. Jedno govore Prištini, drugo govore nama ovde, treće govore Nemačkoj ili nekom iz Evropske unije koji uvek treba da se pobuni ako neki interes Srbije treba da se ostvari, da to ne bi bili oni. A oni će za to vreme govoriti kako će prihvatiti svako mirno rešenje. Sjetite se, a mi se dobro toga sećamo za razliku od ovih mlađih perioda raspada Jugoslavije, kako je Amerika reagovala. Amerika je u tom periodu... Oni su garantovali teritorijalni integritet Jugoslavije. Oni su bili zato da... Oni će kazniti i Tuđmana i Kučana. Istovremeno su podstakli i te kako. I Slovence, i Hrvate, i Albance, i muslimane. Što posredno, što neposredno. Da krenu u razbijanje Jugoslavije, izazivanje tih malih sukoba ograničnog dometa kao modela za razbijanje Jugoslavije. Dakle, oni takvu politiku vode i danas. Ono što oni rade preko Brisela, Brisel je zvučnik Vašingtona, ništa manje i ništa više, koji u velikoj meri odudara od interesa Evropske unije, odnosno zemalja Evropske unije, odnosno zemalja Evrope. U svakom pogledu, evo sad vidite, ne samo u ekonomskom, nego i političkom, pa i vojnom. Taj antagonizam je sve veći. I to je ono što meni budi nadu, da će Evropa jednog trenutka, a vidite da se te stvari vrlo brzo odvijaju od momenta kada je Trump u jednom momentu rekao da možda i izađe Amerika iz NATO-a, da će se NATO zarušiti kao bezbednostni sistem. Do ovog trenutka kada je rekao, pa dobro, vi ne izdvajate dovoljno novca za vašu zaštitu. Znači, ovo je klasičan jedan raketaški sistem. Od sistema meke okupacije kojom je bila izložena Evropa od strane Sjedinjenih Američkih Država, mi sad imamo jedan potpuno prepisan raketaški sistem. Kao u mafiji. Mi ćemo štititi, ali vi ćete nas plaćati. Ali vi nas ne plaćate dovoljno, mi ćemo povećati kvote koje vi treba da date. Baciti bombu u restoran i kaže, ako ne platiš, letići u vazduh. To Sjedinjene Američke Države rade i taj globalističko-mondijalistički sistem koji se uglavljaju, rade preko terorizma. Terorizam je mehanizam za uterivanje globalizma.
To je mehanizam. To je manje od 10%. Trgove u Briselu, u Parizu. Manje od 10% ukupnog terorizma je onaj pravi terorizam, ideološki ili verski ekstremizam. 90% je programski terorizam koji služi za ovakve stvari. Dakle, ti ne veruješ u terorizam. E, sad ćeš imati bombu na trgu. A ne veruješ u terorizam, imat ćeš u metrovu. Čak su spremni sebi da dignu kule, bliznakinje. Tako je, tako je. Ili neko odgovarao za to? Se sećate vi tog 11. septembra? Ja se sećam dobro, 18. septembra... Rat protiv terorizma. Da, 18. septembra ja sam gostao na Radio Politici kod jedne naše koleginice, bila emisija koja je trajala od ponoći do dva. I o tome smo pričali. Ja sam rekao, ako neko bude odgovarao, ako ovo i tako dalje, možda se posumnju ovu tezu da oni to nisu izazvali. Naravno da su oni to izazvali. Jeste čuli da je neko uhapšan? Da je suđen zbog takvih propusta kakve su oni navodno učinili da bi omogućili da teroristi sruše te kule i protiv Osame Bin Ladena koji je bio njihov čovjek, a u tom času rođeni brat Osame Bin Ladena i George Bush predsjednik su zajednički držali aerodrom u Houstonu. Sjetite se, gospodine Mariću, pre nekoliko nedelja smo imali kontakta sa našim Kubancem, jednim koji je bio ovdje, Herardom, jednom od petorice Kubanaca koji je bio u Americi uhapšen. Znate zašto je on uhapšen? Oni su uhapšeni i osuđeni na doživotne kazne zatvora kao teroristi. A znate kako su poslali teroristi? Tako što su se FBI i kubanske bezbednostne službe dogovorili da pošalju ozbiljne učene stručnjake koji će im pomoći u razotkrivanju veza kubanske mafije, koji inače finansiraju Sjedinjene Američke Države i spremaju je za borbu protiv Kube, i Al-Kaide. Kada su tih petorica Kubanaca naišli na pouzdane podatke da deo novca koji se deli i daje tim kubanskim teroristima u stvari ide ka Al-Kaidi, i kada su to podelili sa svojim bezbednostnim službama i bezbednostne službe Kube podelile sa FBI-om i rekli, pa čekajte, evo pogledajte, vi finansirate na neki način Al-Kaidu. Tog momenta su njih petoricu uhapsili i osudili kao teroriste i kao špijune. Pazite kakav sistem prikrivanja sobstvene zle namere, sobstvenog lošeg rada i zlog rada u tom sistemu zloupotrebe. Evo, da li tebi iznenadila ova slika na naslovnoj strani koja je hit ceo veče? Mi smo mislili da je to prvo fotomontaža, da se predsjednik Rusije Vladimir Putin sreo i pozdravio uoči svečane večere u Parizu sa Hašimom Tačijem. Mi smo raspravljali da li ko je uvalio Tačija Putinu da sedi iza njega na svečanoj tribini, a oni su se i sreli i slikali u oči svečane večere gde su bili svi sve zvanice proslave 100-godišnjice. Protokolno fotografisanje u takvim situacijama je potpuno normalno. Ako vi u jednom prostoru imate najviše od 70-80 ljudi koji su VIP zvanice na tom prijemu, na toj večeri itd. Sasvim je normalno da se svi sa svima slikaju, pozdrave itd. Nije isključena mogućnost da Putin možda u tom trenutku nije ni znao sa kim se, mada ja to ne bih išao do toga da verujem da on to nije znao. Ali u krajnjem slučaju ne vidim zašto je to problem. Tači sada ima veliki problem na Kosovu. Tači ima iza leđa problem. Tači ima problem sa sopstvenim ljudima, sa Haradinajem. Evo, njega napadaju već razne albanske lideri. Zašto je sliko s Putin? A s druge strane i Putin, ako Rusija hoće da učestvuje u rešavanju kosovskog pitanja, očigledno da ovo što je Evropa radila u Briselu otišlo u ćor sokak i da bez Amerike i Rusije nema rešavanja kosovskog pitanja. I ovo je najbezbolniji način da se razgovara, makar i sa njim. Uostalom, ako mi razgovaramo sa njim, i mi smo prihvatili da razgovaramo sa njim, a mi znamo ko je Tači i ko je Haradinaj i šta su radili i gde treba da budu, a gde su sad. I mi ipak razgovaramo sa njim. Što ne bi Putin? A pogotovo ako može da pomogne. A sa druge strane, još ću vam nešto reći. Albanci predstavljaju jednu od nacija, ili jednu od, ajde da kažem, Albanija kao država, ne baš prijateljski raspoloženi, prema Srbiji i prema Srbima, kao što i još nekoliko takvih država postoji na ovom prostoru, nedaleko od nas, koje nikada, ni jedan svetski sukob nisu počele i završile na istoj strani. Prema tome, ja bih ovaj gest Tačija, pokušaj da se približi Putinu, da na bilo koji način pokaže
određenu blisko sa njim, makar da se rukuje, makar da se upozna, tumačuju na taj način. Jer on je video da podrška Amerike nije dovoljna. Američka podrška opada. Interes je Nemačke države u odnosu na ovaj prostor opada. Oni su postigli ono što su hteli. Zatvorili su Ruse na ovom Jadranskom obali, nisu im dali jedan milimetar, zauzeli su čitav taj prostor. To je prvi cilj bio. Drugi cilj, ovi delovi koji imaju nekakvu saradnju sa Rusima, a to su Srbija, Republika Srpska pre svega, oni su izolovani, tako da jednostavno Sjedinjene Američke Države nemaju više takav interes prema Balkanu. Da su oni praktično, ma koliko govorili o malignom, kancerogenom uticaju Rusa na Balkanu, oni su taj uticaj pacifikovao. Pa uglavnom jesu. Mislim da u Srbiji nisu potpuno, naravno nisu ni na svim srpskim prostorima, mislim da nisu ni u Crnoj Gori, a ni u Makedoniji. I da je to jedan veliki previd koji će se vrlo brzo obiti u glavu. Jesi ti na nekim crnim listama, evo recimo, branio si učesnike državnog udara u Crnoj Gori dok general Dikić nije sklopio neku vrstu sporazuma gde si ti bio suvišan. Je li to u Crnoj Gori dočekano kao profesionalno ili kao mešanje unutrašnje stvari Crne Gore, da si saučesnik državnog udara, jer si advokat optuženog? Ja sam od strane državnog tužioca, ili kako ga oni zovu, glavni, specijalni državni tužilac Crne Gore. Katniće. Na mome, nije ni bitno. Da ne pominjem mene, ali dobro, misli se na gospodina Katnića, direktno u sudnici optužen za tako nešto. Šta su rekao? Da sam saučesnik u organizovanju... Čekaj, jer si advokat. Jer sam advokat, branim ove i tako dalje. A on je to izveo zaključak po pitanjima koje sam ja postavljao svedoku saradniku, koje jesu bila određena insajderska pitanja do kojih sam ja došao na određene načine, saznavši neke njegove delatnosti koje su se tiču njegovog prethodnog života i tako dalje, trgovine umetninama, nekih prevara na međunarodnom nivou i tako dalje. Čekaj, optužen za ubistvo. Veze sa takvim prevaranskim grupama i tako dalje i tako dalje. I kada sam ja počeo o tome da ga ispitujem, a to je unakrsno ispitivanje kada možete svedoka ispitivati o stvarima koje se tiču njegovog svedočkog integriteta, onda je gospodin Katnić, da bi zaštitio svedoka, ustao u tom momentu i rekao to su informacije koje otprilike mene srpska UDBA poslala tamo i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je jedna retorika na nivou, ajde da ne kažem, 40-ih, odnosno 50-ih godina, 48-e, 51-e godine. Dobro, ali taj Saša Sinđević, koji je svedok saradnik u Crnoj Gori, koji je radio to što je radio, se trenutno nalazi u Srbiji i evo mene zove telefonom, on ima svoje mišljenje, zašto ja dozvoljavam da se blati njegov ugled u raznim emisijama. I ti i razni drugi ljudi. Ja nisam puno pominjao njega u emisijama. Ja ne volim da pričam sa ljudima kada nisu tu. Ja sam sa njim pričao u sudnici, ono što sam mu da kažem. Tako da njegov svedočki integritet koji je imao priliku, a imalo je dosta ljudi da gleda, je pokazan pred gledalištem u sudnici. Videlo se o kakvom čoveku, kakvom tipu se radi. Ali to je manje bitno. Bitnije je da su projektanti tog takozvanog državnog udara u Crnoj Gori kao i jednog od stepena ili koraka rusofobije na ovom prostoru i mehanizama za dobijanje izbora na jedan nelegalan način, to što su uradili u tom momentu na dan izbora, u stvari predstavlja jednu vrstu neverovatnog previda. Osloniti se na takve ljude, na takvim ljudima graditi čitavu priču o državnom uradu, udaru je bilo po meni prosto nevjerojatno stvar. Ali evo, vi ste... Jednom reču, Crnogorcima smo rekli, ja sam lično rekao, ljudi, pomogli ste smisliti nešto pametnije. Ali taj Saša Sinđević koji je kao ključni... Ili uzeti nekog pametnije. Svedok, on se sada javio da želi da ide ne samo u Srbiju, nego da ide i u Rusiju. I on traži da... Pa vi ste videli da su čitave nekakve koncepcije oko nekakvog njegovog boravka u Rusiji i tako dalje, potpuno laž. Da je ući u Rusiju bez pasoša, ući u Rusiju bez pečata, ući u Rusiju bez onog imigrantskog papira koji diplomate moraju da popune. Diplomate, a ne nekakav tamo, ne znam, Nija Sinđelić i tako dalje, je samo deo mašte onih koji su na vrlo amaterski, na veoma ozbiljno amaterski način čitavu tu stvar osmislili. Prema tome, ja o tome ne bih dalje pričao, a vi inače imate sklonosti da dovodite takve goste, pa možete i njega nek dođe, naravno.
Neko mene sve iz... Svi učestnici su... Vaša emisija, vaši gosti su iz najšireg spektra. Pa da, nikad nisam pravio pitanje ko gostuje. Znači, ja sam ekstravagantan i svako je imao pravo glasa. Tako da u Crnoj Gori smo već bili na ivici. Otvoreno nam je prečeno. Ja moram reći da sam dobio upozorenja sa svih strana. Čak sam u jednom trenutku, to sam i govorio, iz hotela svoj kofer sa stvarima nosio u sud. Zašto? Onda sam tom šefu straže dao kofer i rekao, on kaže, pa sutra nećete biti na suđenju. Ja kažem, ne, bit ću. Pa kaže, što niste ostavili u hotelu? Ja kažem, kad mi drogu stave u kofer u hotelu, onda ne znam ko je to uradio. A ako je stave ovde, onda znam da si ti. Čekaj, ti si svoj kofer nosio u sudnicu. Tako je. Da ne bude da ti ubace drogu. Nego predavao sam ga na sudu, odnosno u sudu straže. Zašto ti izašao iz tog procesa? Pa jedan od razloga zbog čega sam izašao iz tog procesa, to je pre svega nerazumevanje sa branjenjem. On je u jednom trenutku... Šta je bivši komandant žandarmerije uradio? Da li je on kapitulirao? Da li je postigao sporazum? Nije on kapitulirao, on je doveden... Da li je on priznao krivicu? Ne, on je doveden u jednoj fazi postupka strahovitim pritiscima, prvenstveno na njegovo zdravstveno stanje. On je čovjek koji je veoma teško bolestan. Čak ta činjenica, zloupotrebljavati tu činjenicu, znači jednu vrstu logorskog odnosa prema čovjeku. Tu, o ljudskim pravima pričati i tako dalje, to je potpuno iluzorna stvar. On je doveden strahovitim pritiscima u takvom stanju psihičkom i zdravstvenom kakvom se nalazi, do jednog momenta kada je on počeo da se kolebe. Kada je počeo da se kolebe, to je bio dovoljan trenutak. Šta vam tebi rekao? Da, ja ne bih mogao da pričam o tome, naše razgovore, naše priče i tako dalje, ali vam mogu reći, nije on ni kapitulirao, nije on ni izdao, nije on bilo šta uradio, jer se spekulicalo puno sa tim, ali je došlo do jednog momenta da su jednostavno generala Dikića prevarili da kolegu Petrovića i mene izbaci iz postupka, jer smo im bili strahovit problem, jer nisu smeli da čekaju ostale svedoke kao što je onaj Paja dole iz Zubinog potoka i tako dalje, a da mi budemo u sudnici. To je bio jedan problem i on je naseo na taj trik, da kažem, mi smo mu rekli, ok, mi ćemo otići, nema problema, ako tebi smatraš da će tebi biti bolje, izvoli, neko oni tebi daju branioca po služenoj dužnosti, ti si pametan čovjek, odlučiš o svojoj sudbini. Je njemu dozvoljeno da se brani sa slobode? Ne, on je dalje u pritvoru. Pa šta je kapitulirao? Pa ništa nije uradio. Vidite, sami znači jedna prevara je bila da se mi izbacimo iz postupka. U jednom trenutku, iskreno rečeno, meni je možda i laknulo, pa i kolegi Petroviću, jer smo vrlo ozbiljne pritiske imali, pretnje i sve ostalo, do ovoga čega sam se plašio, pre svega, to je da mogu da vam nameste u svakom trenutku nešto što bi moglo da vas kompromite vrlo ozbiljno i da faktički vaš ceo život koji ste radili, uložili u nekakvom pravcu stvaranja karijere, imidža, ugleda i tako dalje, padne. Jer ko bi mogao da vam poveruje kada bi me na aerodromu zaustavili u koferu našli nešto što mogu da nađu, kao što je droga i tako dalje. A mojih DNK profila koji se posredno nanose vrlo je lako, jednostavno svuda po sobi, na čaši, na kvaki, na česmi, na tom i tako dalje. I sada vi u koferu, u pretresu nađete kod nekog, kod kolege Petrovića ili kod mene, nije važno, ili kod obojice, tako nešto, ko može da poveruje da mi nismo to radili. Razumete? To su stvari koje su, a oni su spremni na sve. Tako da nemojte da se jedite, što bi rekli naši prečeni tamo, što su ostavili na crnom listu, smatrate to ozbiljnim ordenom. To samo znači da sve... Nisam ja tamo. Nisam tamo na crnom listu. Nisam, sam u Bosni. Onda što bi rekao Šešelj, sumljivi ste mi. Hvala vam puno. Sumljivi ste mi. Hvala na gostovanju. Hvala puno. Sledi Bio Eliksir i onda nastavljamo sa jutarnjim programom.